svima ljudi, dobrodošli u naš novi video, kao što vidite po naslovu klipa! I ćao, evo i mene. Mi nismo stigli ranije da vam čestitamo novu godinu, božićne praznike i tako to. Sad ću da vam kažem kako je nama to bilo na tom zimskom malom raspustu. Sad će uskoro veliki raspust, ali da. Išli smo u Mekovo, ono, ona i odličan grad. Šta dalje? E da, sutra u ponedeljak imamo... u ponedeljak imamo proveru iz srpskog. A to je sutra. Okay, sam učila, a u utorak imamo diktat iz engleskog. I to sam učila. I ljudi, mi se vidimo u sledećem koliku. Pozdrav!